Pitaj, ne digli, šta ja znam? A koliko ste sve skupa piva popili? Pa bila je ekipa. Pa mi se gaju, 2, 3, šta ja znam? A danas? Danas nisam nijedno. Ovo sve od sinoć? 2,86 sin... Jo, Gajbu pive. nisam majko, jutro sam fantu pije sa limunom. Nikad nisam život fantu sa limunom pije. Evo ima jutro 16 promila. Materem, tako sam se probudio bi se. Bog me uvije. Pa nismo popili, ja sam gaju popije, sigurno. Ne moram to izaći za sekundu. Bog me uvije. Fantu sam pije sa limunom, uzeja mater na rađe i uzeja kruhu. Bog me uvije kod laže. Dobre. Ajde, ne bojte više. Neću, brate. Dobre. Neće ni manje. Ajde. Neću, neću ni manje, ali neću, stvarno neću. Ali da pravo reče, ja sam i auto, ne iđem, majko. Ja donio do tu jer mi nema mamu, ja sam namo. 2-3 km naprijed. Nemamo dućana. Ja dođem ovdje i mi ujutro odmah pijemo. Svi, to će kiburek. Da, kiburek. Je, brate. Jebete Bože. Dobre, dobre, ajde, živjeli. Ja li ima, Sve jesam to, naplatili nešto? Ne, doći vam iz Biograda, iz postaje. A što će mi doći? A to Zakupa. ako oni budu nešto htjeli naplatiti, to će oni naplatiti. Mi nećemo ništa. Eto ga, to je to. Jebe, Boga.